Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o tome kako se živi i šta ima novo u opštini Inđija. Moj gost večeras, gospodin Vladimir Gak, predsednik opštine Inđija. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Evo, mi smo poslednji put kad smo razgovarali, vi niste bili predsednik opštine. Ja sam baš danas preslušala o emisiju i videla da sve što je obećano onda, sada se ostvarilo, što ćemo i da govorimo u toku emisije. Pa kako se vi osjećate ovako posle... Posle ove konstatacije. Da, posle tog vremena. Da. Pa vidite, naravno potpuno su različite uloge, opet kao opozicija imate određenu vrstu odgovornosti, ali sa pozicije prave i suštinske odgovornosti kakvu nosimo danas mi u Inđiji, moje kolege i ja, to je nešto potpuno drugo. Naročito kada zateknete budžet koji je u ne lošem nego u katastrofalnom stanju, jer za opštinu Inđiju preuzetih obaveza, dakle realnih dugovanja preko 2 milijarde, to je preko jednog godišnjeg budžeta i sa tim se zaista treba nositi, a da to građani ne osete ni u pogledu funkcionisanja. Tu se ne govori dakle samo o platama, znači mi ne govorimo o tome da li će opštinska uprava, komunalac ili neko treći imati platu koja je na budžetu opštine. Mi tu govorimo o funkcionisanju vrtića, funkcionisanju doma zdravlja, o funkcionisanju komunalca u smislu da li ima sredstava da vrši one svoje redovne poslove koje je zbog kojih je i osnovano. Tako da mnogo tereta je na nama sada koji smo preuzeli ovakvu situaciju, ali to smo hteli. I rekli smo i u tom trenutku da smatramo da imamo dovoljno znanja, dovoljno odgovornosti, dovoljno hrabrosti da se uhvatimo u koštac sa ovakvim problemima i to i pokazujemo. I pogotovo nam je zadovoljstvo što, eto, kao što i sami kažete, neke stvari koje smo tada rekli da ćemo uraditi, sada smo već uradili, to samo posle 10 meseci od preuzimanja odgovornosti za građane opštine Inđija, iako je evo juče bilo godinu dana od izbora koje smo imali 24. aprila. Pa vi ste uspeli taj dug nekako da prepolovite, ako se ne varam? Nismo baš to je dug niz godina gomilanja dugova. Koliko godina unazad? 16 godina 16, se gomilaju dugovi. Mi sad imamo čak neke, ali jedno su dugovi koji su napravljeni preuzimanjem obaveza iz javnih preduzeća. Pardon, a drugo je nešto što... U opštini milijardu i 600 miliona bio dug, je li tako? Milijardu i 600 miliona je bio dug u prve dve nedelje koje smo evidentirali i koje smo zaista po hitnom postupku prosledili Vladi Republike Srbije kako bi nam se odobrila sredstva iz tekuće budžetske rezerve za likvidnost, jer smo zaista bili u situaciji da nam bude otežano ili gotovo da nam stane funkcionisanje upravo ovih stvari koje sam napomenuo u opštini, i to je jedna upravo stvari zbog kojih je sigurno i Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka dobila ovoliku podršku i sada na predsedničkim izborima, zato što mislim da je građanima Srbije više nego jasno da ne postoji opština, grad, bilo koje veličine, a da se ne može ozbiljno računati na podršku Vlade Republike Srbije, što ranije nije bio, što ranije nikada nije bio slučaj. Znači, ako smo dokumentovali velike finansijske probleme i gubitke, znači vlada je pomogla istoga trenutka, 45 miliona nam je odmah bilo prebačeno za likvidnost, gde smo zatvorili ta neka osnovna dugovanja, naravno mnogo dugovanja i ostalo, i nismo uspeli da polovinu duga vratimo ili prepolovimo, praktično to je nemoguće, nemamo iz kojih sredstava, ali se svakodnevno borimo sa time da to građani ne osete, da nas neko ne blokira, da ne pusti izvršenje, neke stvari koje su došle na naplatu, koje nisu bile realne, prepustili smo sudskom postupku zato što smatramo da nismo dužni da platimo neke obaveze. Najbanalnija stvar, recimo fudbalski klub Inđija, zatekli smo sa dugovanjem od nekih 20 miliona dinara. Neki automobil su kupili 2009. godine i apsolutno 50% iznosa nije bilo plaćeno. Kada smo mi tek preuzeli klub, onda je stigla opomena pred tužbu da se to plati. I takvih hiljadu stvari na koje vi niste mogli računati u tih 15 dana i u tih milijardu i 600 miliona koliko smo dokumentovali. To su dakle one bile najkrupnije stavke koje postoje, znači dom zdravlja, direkcija za izgradnju koja je tada postojala i preuzete obaveze generalnom budžetu. Dakle, jedna veoma loša, katastrofalna situacija, ali mi smo tu i svaki dan je oporavljamo. Nama je prvih tri mjeseca bio problem da isplatimo plate redovno, ulazili smo praktično u minus,
ali danas je to već daleko iza nas i kada god dođe plata isti dan se pušta i ne samo da ne bude problem, nego naprotiv ostane još jedan novčani iznos koji može da se koristi. Tako da zaista odgovorno smo pristupili poslu koji obavljamo, vodimo opštinu na najodgovorniji mogući način i ono što smo prvo i obećali kao prvo predizborno obećanje, mislim da smo ga u celosti već u prvim danima ispunili i tako ćemo raditi dokle god budemo tu, to je da ćemo promeniti odnos prema građanima, da nikada se nećemo ponašati bahato, da nećemo biti nedostupni građanima, da građani ne mogu da dođu do nas. Dakle, evo, do danas za 10 meseci ja sam razgovarao sa preko 1000 naših sugrađana u kabinetu. Da, to sam htela da vas pitam. Da. I tu ne računam neki koji se vratili po 10 puta da razgovaraju, znači tu računam li kao da je samo jedna bija. Tako da, to naši sugrađani znaju i prepoznaju i zato je bilo ovako i verovatno, pored naravno popularnosti Aleksandra Vučića, prepoznavanje njegovog rada i odgovornosti, ali evo, računam da smo bar u nekom 0,1% i mi doprineli da dobijemo tako dobar izborni rezultat. Evo, kada kažete novac je utrošen na kupovinu nekog auta, ima mnogo tu dugovanja za koje ne znamo gde je novac. Znači, praktično su sve ulagano u marketing bivše vlasti, je li tako? Samo stvaranje iluzije da se nešto radi, atmosfere, da se nešto radi, zapravo ni jedno radno mesto u prethodne 4 godine od kad ste vi došli, pa period prethodne 4 godine, dakle, nije otvoren. Da li je moguće upravo da je to... Upravo tako. Važila je o Inđiji jedna medijska slika i kako ono što svi prepoznaju oko Inđije i kaže uređene komunalno, infrastrukturno u celosti industrijske zone. Ja bih bio najsrećniji da je to tako. Jer ja ovih prethodnih 10 meseci bih radio nešto drugo, ne bih morao da radim to. Međutim, ja sam radio baš to. Dakle, nismo imali komunalno ni infrastrukturno uređene industrijske zone, mi smo imali jednu njivu koja je proglašena industrijskom zonom i koja se prostirala na površinu od 100 hektara. Govorimo grubo. Mi smo sada u toj zoni uradili nedavno i pustili u promet pre 3 nedelje saobraćajnicu dugu 1200 metara, gde je celom dužinom urađen vodovod. Sada se trenutno radi kanalizacija, radimo paralelne priključne puteve. Znači, mi smo sada dobili u toj zoni sa leve i desne strane te saobraćajnice koju smo radili, sa desne strane 32 hektara opštinske industrijske zone i sa leve strane oko 70 hektara opštinske industrijske zone. Znači, već se suštinski razlikujemo od naših prethodnika, jer su oni isključivo opremali zonu tamo gde su privatne parcele, kako bi njihovi privatni kumovi, prijatelji, kompanjoni mogli to da unovče ako se pojavi neki investitor, ali mi radimo upravo obrnuto. Isključivo na opštinsku parcelu, kada se javi zainteresovani investitor, procena ide poreske uprave po kvadratu zemljišta u toj zoni, zna se kako ide postupak otuđenja zemljišta iz javne svojine i to je vrlo prosta stvar ako hoćete raditi po zakonu. Ako nećete raditi po zakonu, ako hoćete kao naši prethodnici da muljate, pa onda je to malo komplikovanije, ali se mi iskreno nadamo da to onda kasnije dođe kod nekih drugih državnih organa nadležnost, kao što je bilo u slučaju Doma zdravlja u Inđiji. Sam trebala da spitam Dom zdravlja, da li je tu rešen problem i odakle toliki dug prosto? Šta se tamo desilo? To je apoteka u stvari napravila? Tako, taj... U većini je dug koji se odnosi prema farmaceutskim kućima. Vrlo je prosta bila stvar zbog čega je došao do tog duga. Dakle, pozitivna lista lekova koja se ispostave u toku meseca, Dom zdravlja je dostavi RFZO-u. RFZO po toj listi refundira iznos koji je potrošen kao pozitivna lista lekova i direktor Doma zdravlja umjesto da plati lekove dobavljačima, on te pare potroši na neku treću stranu. I to se gomilalo 10 godina unazad i mi smo danas došli u situaciju da je Dom zdravlja bio dužan oko 300 miliona dinara i da smo jedan od najzaduženijih domova zdravlja u Srbiji, a posebno je otežavajuća činjenica što je u opštinama poput Inđije, veličine Inđije, Dom zdravlja i apoteka jedno. Dakle, nije kao u velikim gradovima, apoteke su zasebne, Dom zdravlja zasebno. Što znači da blokadom računa mi dolazimo u situaciju kataklizmičnu u Inđiji, nema primarne zdravstvene zaštite. Znači, nama je samo primer dugovanje prema Feniksu, negde oko 120-130 miliona dinara. Samo da nas taj jedan dobavljač blokira. Mi to ne možemo da dokradimo pola godine. I da li će odgovarati za to direktor? Direktor je, koliko ja znam, bio priveden pravdi. Neću da tvrdim, ali mislim da je posle izvesnog vremena pušten iz pritvora zbog zdravstvenog stanja, ali naravno da tu nije kraj, jer takve grube zloupotrebe
ne mogu da ostanu nekažnjene, jer onda u suprotnom ne treba nam zakon, ne treba nam država, ne treba i nam sudovi, onda možda radi ko šta hoće. Iskreno se nadam da to ovde neće biti slučaj, pogotovo što smo mi sada došli u jednu tešku situaciju. Ja sam imao zbor radnika sa domom zdravlja, da je 300 zaposlenih, 300 i nešto bilo na tome sastanku. Putni troškovi, primjera radi, koji po zakonu pripadaju svakom zaposlenom, nisu isplaćivani 3 godine unazad. Pojedinci su tužili dom zdravlja, imaju pravo na to, tako sam rekao i njima, pa su insistirali na izvršenju na računu, imaju pravo, nije uopšte sporno, ali onda kada su u jedan dan blokirali račun doma zdravlja, negde u iznosu 3-4 miliona, onda dođemo do dve situacije. Prva, apsurdna, isti taj dan, i to ti isti koji su blokirali račun, dižu pobunu domu zdravlja, kaže zašto nema plata. Pa ja kažem, ljudi, blokirali ste račun svoje kuće, od koje očekujete da dobijete platu, vi niste blokirali Niš ili Surdulicu, vi ste blokirali svoju kuću od koje živite. A sa druge strane, znate kako to ide sa dugovanjima, kada neko blokira račun, automatski vam se velika farmaceutska kuća javi i onda ja provedem 3 sata na telefonu taj dan da ih preklinjem i molim da oni ne blokiraju račun, zato što onda ne da neće biti plate 7 dana, onda neće biti plate 10 meseci. Jer će onda i opština kao snimač morati da interveniše, a to znači onda kolaps u celom sistemu zdravstva uopšte Inđije, jer nema goriva, nema sredstava ni za gorivo, ni za gaze, ni za špriceve, da ne govorimo o platama. Plata dolazi negde tek tamo, onda kasnije. Dakle, ono što sam rekao i tada zaposlenima, moramo biti situacije svesni u kojoj se nalazimo i moramo pokazati malo više društvene odgovornosti na svim poljima uopšte Inđije, dok se situacija zaista ne sredi, a krupnim koracima je sređujemo i zaista jednu po jednu stvar stavljamo onako tamo da je mesto i stavljamo stvari na svoje noge, kako bi bili zaista ozbiljna opština. I mi očekujemo sada veliki priliv potencijalnih investitora, jer bezbroj razgovora smo već imali, preko 115-16 investitora sam razgovarao u ovih 10 meseci i tek sad počinju da se vide rezultati toga. Pretpostavljam da ste planirali da pitate vezano za fabriku Kvas i za neke druge stvari, ali i još mnogo naravno toga što, to što je, ostalo pod nekim delom, ajde da kažem, možda nije prava reč, tajnih razgovora, ali investitor insistira na neobjavljivanju informacija u medijima zbog nekih drugih posledica, dok ne dođe do nekog potpisivanja ugovora. Dakle, imamo 2 ili 3 ogromna projekta koji su upravo pod ovakvim, da kažem, statusom, ali lako ćemo se mi izboriti sa tim statusom kada u nekom narednom periodu budemo već imali konkretno potpisano nešto. Pre nego što vas pitam za fabrike, moram da pomenem i to da je prosto preduslov da bi investitori došli da se isrede ulice u Inđiji, a vi ste se već upustili u jedan veliki projekat, to je asfaltiranje svih ulica u Inđiji. To je jedan od problema. Drugi problem je voda, o tome ćemo isto pričati posebno, ali prvo da pomenemo to da vezano za ulice. Kada se planira završetak tih radova? Evo ovako, pored problema koji smo zatekli finansijski, koji su suštinski, ali zatekli smo jednu drugu stvar koju, verujte da nisam mogao da zaista dođem sebi da je to moguće u jednoj takvoj opštini kao što je Inđija i sa takvim potencijalom. Od celoj opštini zatekli smo 2 projekta. Kada smo preuzeli odgovornost, projekat fabrike vode, koji se radi od 2008. godine, i projekat sportske hale u Inđiji. Jedan drugi projekat nismo zatekli. Da bi bilo šta uradili, potrebno je vreme. Vi za svaku stvar, i za trotoar od 50 metara, i za ćupriju, i za parking prostor, vi morate da imate dokumentaciju. Dakle, raspisujete javnu nabavku za neke projektovanje bilo čega od ovih stvari što sam pobrojao, pa prolazi neki tu rok za projektovanje, pa onda dok se uradi projekat, pa dok se raspiše javna nabavka za izvođenje tih radova, pa dok dođete do zaključenja ugovora, pa to je pola godine. Dok su druge opštine u Sremu imali po 30 do 50 projekata, i Stara Pazova, od 30 do 50 projekata uvek spremnih. I kad god da se pojavio neki konkurs u ovih prethodnih 10 meseci, da li kod uprave za kapitalno ulaganja, da li u Republičkom nekom fondu, kaže Vlado podnesi, ja nemam šta da podnesem. To je još jedan vid neodgovornosti koji je bio, ali o toj njihovoj neodgovornosti možemo pričati 3 emisije. A taj novac za sportsku halu, samo to da spitam, novac je dobijen, je li tako? A se ne zna šta je sa njim. Pa novac je dobijen, ali ajde ostavimo kao posebnu temu ili posebnu emisiju sportsku halu, s obzirom da smo uradili
ozbiljan elaborat o stanju sportske hale, pa nešto ću ukratko samo reći na tu temu. I kada govorim o ulicama, zašto sam ovo rekao? Zato što smo upravo vreme do sada izgubili radeći projekat. U opštini Inđija smo locirali 61 ulicu koja apsolutno nema asfalt. Znači, ljudi u 2017. godini, posle 16 godina vladavine Demokratske stranke u Inđiji, su gazili dobro, i oni pre su, toga. Oni su se vozili svojim automobilima, oni nisu bili tom asfaltu nije smetao. Da. Gazili su sa svojom decom u blatu do kolena. Možete zamisliti kako ulice koje ima nema asfalta izgledaju u kiši, u snegu i tako dalje. Ali dobro, obećali smo asfaltiranje svih ulica i krenuli smo taj projekat. Projekat je pri kraju. Govorimo o 61. ulici i sigurno smo neku izostavili, verovatno neku manju ulicu, zato ćemo napraviti jedan javni uvid, spisak ulica objavljenih i na sajtu opštine Inđija i na drugim javnim mestima, kako bi naši sugrađani mogli da reaguju i da kažu, e, ova ulica nije ušla ili ovaj deo ulice nije ušao, kako bi zaista kad radimo ovaj tako jednu kapitalnu i ozbiljnu stvar, uradili to na najbolji mogući način. 61 ulica, 38 kilometara puta, to je više nego ozbiljan poduhvat, jer 30 km puta kada radi i vlada pokrajine i vlada republike, to je događaj. Mm-hmm. I to su zaista velika sredstva. A kada to uspemo da uradimo mi u Inđiji sa ovakvim budžetom, to govori da imamo, znači, i znanja i sposobnosti i vizije kako i u ovako teškoj situaciji doći do nekih rešenja, jer lako bi bilo da imamo pun budžet i da umesto 2 milijarde minusa imamo 2 milijarde plusa. To samo raspisuje i radi. Ali imate dobru saradnju sa vladom, to ste mi pre emisije rekli. Vi ste često u kontaktu i uvek vam izlaze u susret. Pa dobro, izlaze, ali vidite, mi tražimo. Ja se uopšte ne libim da za građane opštine Inđija radim, praktično ja potrošim pola radnog dana na nešto što mi ne piše u opisu radnog mesta. Da li molim nekoga da ne blokira račun, da li tražim od vlade republike ili vlade pokrajine da nam izađu u susret kod bilo kog projekta, kod bilo kog rešavanja problema, jer ja, mene su građani izabrali da se borim za njih. Da, i mene i moje saradnike. Da, što bi to napomenuli, ja to ne radim zbog sebe. Pa ne radim zbog sebe, pa a šta ja imam od toga lično? Da, znamo kada kakvi su bili predsednici, pa to znamo opštine prethodni, kako su slušali građane, a da ne pričamo o ostalim stvarima. Zato su prethodni, i zato su bivši, i zato su građani prepoznali na izborima u jednom istorijskom rezultatu na lokalnim izborima u Inđiji, da oni više ne treba tu da budu, i maksimalnu, zaista, maksimalnu podršku za sada imamo od građana, i to je ono što nam takođe daje nadu kada nas ljudi i sreću zaustavljaju, jer ja i dan danas idem i na pijacu i u prodavnicu i izađem vikendom, popijem kafu i znači na sva mesta gde sam išao. Kada zaustave građani na pijaci i u kafiću, vi pričate normalno, ne kažete ne mogu sad da pričam. Pa najnormalnije, znači to je, zaustavljaju me ispred ulaza gde živim i kada parkiram kola i slično, ali to je normalno. Ja to tako i doživljam i to će tako biti dok ja budem vršio ovu funkciju koju imam, i taj odnos, ne volim nikada da kažem vlast, to nije vlast, mi smo preuzeli pre svega odgovornost, nas koji vršimo neke funkcije u opštini mora da bude takav, zato si izabran da budeš u službi građana, a ne da građani tebe finansiraju da bi ti imao neku vrstu luksuznog života. Mi to tako doživljamo i to sigurno građani Inđije prepoznaju, jer znaju sada dok mi ovo govorimo, znaju apsolutno da sve što sam rekao je apsolutna istina. Tako da, a šta kažu građani kad vam priđu? Pretpostavljam da traže i dalje, da je zaposlenje nešto što se najviše ovako traži. Da, ali nije sad situacija strašna kao što je bila pre, gde kad je dosta ljudi radilo u Pazovi iz Inđije? Pa i radi dalje veliki broj ljudi iz Inđije u Pazovi, ali sad sa ovim novim investicijama koje pokrećemo, znači mi ćemo napraviti ozbiljan bum, i čak mi neki najbliži saradnici zameraju kada kažem da će opština Inđija biti najveće sremsko gradilište do 2020. godine. Kažu, pa nemoj, to je krupna izjava. Pa kaže, nemoj, znaš, malo je preambiciozno, ali evo u ovoj 10 meseci je apsolutno tako. Pa ne može niko da mi zabrani da želim i da se nadam da ćemo biti najveće sremsko gradilište, i ja 24 sata sam tome posvećen. Imam pravo da se zborim za tu izjavu, imam pravo da želim da to tako bude, pa neka na druge opštine gradovi demantuju. Pa onda odlično se nadovežem sad odmah. Počinje izgradnje nove fabrike u Inđiji, ali tako, za proizvodnju kvasa i gaziranih pića, što je interesantno, uvozi iz Rusije. Jeste. Sirovina je apsolutno iz Rusije. Radi se o odnosu srpskog i ruskog partnera. Dakle, pravi se investicija. Takođe smo je dugo najavljivali, ali to je to. Ti ljudi su bili kod nas pre 7 meseci. Evo, tek sada je došlo do potpisivanja protokola, jer ne ide to
baš dobro, tako jednostavno. Ispunjeno, to je naravno, evo, raspisali smo juče oglas za otuđenje zemljišta iz javne svojine, znači govorimo o 2 hektara. Investicija se radi u vrednosti u sve tri faze kada budu, znači radi se 4,5 miliona evra. Ne mogu da kažem da je to investicija koja će se zaposliti nekoliko stotina zaposlenih, ali verujte da svako radno mesto je toliko značajno i toliko vredno da se to ne može iskazati rečima. I kada imamo nekoliko investicija koje će zaposliti 20, 30, 15, 50 ljudi, pa to su sve porodice koje žive. I koliko će biti radnih mesta ovde konkretno u ovoj fabrici? U prvoj fazi, koja znači treba da bude gotovo u roku od godinu dana, znači radit će 35 ljudi stalno zaposlenih, plus znači ne računa se čuvarska služba, transport. Koji profili su potrebni? Da, radi se o inženjerima prehrambene tehnologije i o srednjoj stručnoj spremi koji rade najelementarnije one poslove. Fabrika je vrlo ozbiljna, međutim, o čemu se radi kao i sve danas, radi se o potpuno automatizovanoj proizvodnji i nema potrebe prosto za velikom radnom snagom. Inače, negde smo prikazali u medijima čak i kako izgled buduće fabrike i tako da, što stvarno izgleda impozantno, ali smo radili jednu drugu stvar. Pokrenuli smo posle 2009. godine prvi put ciglanu. Ciglanu, da, to ste sa pokrajinskim premijerom gospodinom Mirovićem otvorili. Pokrajinski premijer gospodin Mirović je bio na otvaranju, zajedno smo to uradili, to je najsavremenija linija koja postoji danas u Srbiji, svaka čast investitorima, ali su i oni prepoznali da imaju podršku u nama i to su izjavljivali i kada je bio pokrajinski premijer i u drugim nekim medijima, da su oni iz Inđije 2009. otišli prosto iz razloga jer nisu mogli više trpeti torturu tadašnje lokalne vlasti. Sada su prepoznali da je nama stalo da se nešto pokrene u Inđiji. Mi smo tamo zaposlili 60 naših Inđinčana. 60 ljudi novih, 60 porodica radi danas na ciglani i imamo situaciju u kojoj je 60 porodica zbrinuto. Znači, pogotovo kada pričamo o ciglani, tu nisu potrebni visoko kvalifikovani kadrovi i tako dalje. Znači, svako onaj ko ima stručnu spremu, pa čak ne mora da ima ni osnovnu stručnu spremu, osnovnu školu, ni 3 godine stručne spreme, može da pronađe posao. Znači, zaista trudimo se i radimo na svim poljima, na svim nivoima i bit će nam zaista zadovoljstvo ako uspemo da ostvarimo ovaj naš zacrtani cilj da budemo najveće gradilište, a s obzirom kako radimo do sada. Do 2020. ste rekli. Do 2020. u prvih 10 meseci mislim da smo sigurno na prvom mjestu. Dobro, vi pomažete i mladim preduzetnicima, to je ono što je jako bitno. Kako se ogleda ta pomoć, o čemu se sastoji? Pa, budžetom je prvi put u istoriji Inđije predviđena pomoć mladim preduzetnicima u vidu 50.000 dinara pomoći. Dakle, za neke elementarne stvari, ukoliko bude manji broj preduzetnika koji su ti, povećat ćemo iznos. Mi smo opredelili 5 miliona dinara budžetom za ovakvu vrstu finansiranja, ali tu računamo znači da će biti 100 preduzetnika. Ukoliko taj broj bude manji, srazmerno ćemo podeliti taj iznos, pa će se sigurno povećati onda i sama podrška. A što su uslovi? Ko može da aplicira? To je nismo još napravili konkurs, znači moramo napraviti jednu zaista dobru analizu da ne bi bilo ko i bilo koja grupa preduzetnika mladih ostala oštećena, ali svakako će tu biti verovatno uslovi koji su najelementarniji, znači da je neko osnovao preduzetničku radnju, da vidjet ćemo limit u godinama dokle može da ide, s druge strane naravno da se borio da nije bio u blokadi neki duži vremenski period i tako dalje. Znači neke najnovije... Neće biti protekcije kao što je bilo prethodnih godina, znači ovdje će moći svi koji žele da rade, prosto da rade. To se kod nas u Inđiji zna da to ne ide tako i da se delimo isključivo na ljude koji žele dobro opštini Inđiji i koji prihvataju odgovornost, koji prihvataju da učine nešto dobro za opštinu Inđiju, a kada govorimo o tim nekim stvarima koje stranačke pripadnosti, vere, nacije i ostali stvari, apsolutno tome nema mesta i to govori, u tom prilog tome govori upravo činjenica, evo na izborima sada imali smo preko 70% glasova u Slankamenčkim vinogradima, u Slankamenčkim vinogradima gde ima 100% su naši sugrađani slovačke nacionalnosti. Isto tako je bilo 70% skoro i u Maradiku gde imamo polovinu Maradika naših sugrađana mađarske nacionalnosti. Znači, zaista to ljudi prepoznaju da nismo opterećeni tim stvarima i da isključivo gledamo napred i borimo se da opština Inđija bude što bolje. Zato moram da vas pitam nešto. Vi kad ste došli na čelo opštine Inđija, vi ste zatražili od svih direktora javnih preduzeća izveštaje o dugovanjima. Sad me zanima da li ćete vi to u narednom periodu prosto tražiti
tražiti sve neke takve izveštaje o poslovanju, da će sve biti i dalje ovaj transparentno i dostupno građanima? Naravno, ja sam svakodnevno u kontaktu sa svim direktorima, znači od toga da vidimo da li ima nešto sporno, da li nema nešto sporno, i sa svakim direktorom učestvujemo u rešavanju svih njihovih problema. To meni je i zakonska obaveza, jer sam ja suodgovoran sa svakim direktorom za njegov rad, bez obzira što ne moram znati šta on radi u potpunosti, osim ako zaista nemamo takvu vrstu odnosa da sam u poziciji da znam. Dakle, naravno da ću tražiti izveštaje i dalje, i mi imamo taj naš sistem 48, bezbroj nekih obavezujućih zaključaka sam doneo koji su direktori morali da sprovedu, kao što je bilo recimo priključenje vrtića na kanalizaciju, jer mi nismo verovali da vrtić nije priključen na kanalizaciju, mi to stvarno nismo znali. Nego kada smo krenuli u dogradnju vrtića, u tom trenutku je direktorica rekla, kaže, ali neće inspektor da potpiše saglasnost da se radi vrtić ako ne rešimo kanalizaciju. I onda je bilo pitanje kakvu kanalizaciju, nije priključena. Da je bilo lako, ne bi nas ni sačekalo da mi radimo. Znači, trebali smo da prokopavamo čitavo dvorište ideje supermarketa, da bi došli potpuno na drugu stranu ulice. Vukli smo na nekih skoro 400 metara to, i sa veoma spornom visinskom razlikom, ali evo, funkcioniše sve do dan danas i konačno se naša deca imaju normalne uslove boravka u vrtiću, da je i centralna kuhinja za sve preškolske objekte, a ne da se kanalizacija izliva na svaka tri meseca kao što je pre toga bio slučaj. Pa i škole su imale čučavce, tako, dok vi niste došli, onda ste vi došli i rešili taj problem u 21. veku, eto. I to, ko bi rekao, da. I to u evropskom gradu budućnosti. Znači, da je to samo 21. vek, pa da nekako i prihvatimo. Indija je važila za evropski grad budućnosti, koja je u centralnoj i najvećoj školi sred centra Indije, ima čučavce stare preko 40 godina. Dakle, stvarno, toliki vid neodgovornosti i nemarnosti je bio neverovatan. Ali pokrenuli smo, naravno, uradili smo to, ostalo je da uradimo još mnogo u školama, škole su u jako lošem stanju. Ali uradili smo i nešto drugo, proširili smo kapacitete vrtića, dakle prva faza radova je završena, opozicija se često podsmeva tome. On se smela što je premijer stalno isticao da to je jedan veliki problem, što i jeste u Srbiji, to je prosto u svim gradovima u Srbiji, naravno, skoro svi. Ali evo, mi rešavamo, mi imamo nešto oko 140 dece koji nisu uspeli da se upišu u vrtić, i naravno da ne možemo krenuti odmah danas u izgradnju novog velikog vrtića, ali smo krenuli da uradimo ono što je moguće, da dogradimo postojeći vrtić. Opet projekat, ishodovanje dokumentacije i sve ostalo, i krenuli smo i dogradili smo neki preko 300 kvadrata gde smo obezbedili tri boravka, što će upisati stotinu nove dece. Dakle, od 140 rešit ćemo stotinu dece problem da roditelji mogu da traže posao, da idu na posao, znači da nisu uopšte obavezni, samim tim povećat ćemo i kvalitet rada u vrtiću, jer zaista je prva faza radova je gotova, znači idemo sada, mislim da je završena javna nabavka i krenuli smo evo već sada drugu fazu, tako da za mjesec dana mi puštamo i taj deo vrtića novi u rad po najvišim svjetskim standardima. Znači, naš stari vrtić je dosta ranije urađen i boravci nisu u standardu da imaju 50 kvadrata po boravku, nego možda nema ni 25 pojedini boravci. Ovdje imamo tri boravka po 50 kvadrata po svim standardima. Znači, maksimalno profesionalno i kvalitetno izvedeni radovi već u ovoj fazi, verovatno će tako naravno ostati i do kraja, i nadamo se, eto, da ćemo 100 naših mališana upisati u narednih mjesec i po dana u prošireni objekt. Evo, kad se već dotakli tih komunalnih problema, moram da vas pitam samo i za problem vode, da li je rešen. To je nešto najviše zabrinjavalo građane u Indiji. Vi imate sa Starom Pazovom sada neki projekat o tretmanu otpadnih voda? Imamo. Predizborno obećanje broj 1 je bilo promeniti odnos prema građanima, što mislim da smo uspešno rešili. Predizborno obećanje broj 2 je bilo rešiti pitanje vodosnabdevanja u Inđiji. U samo dva meseca od 1. juna smo rešili apsolutno pitanje vodosnabdevanja u Inđiji. Inđija prvi put nije imala u tom letnjem periodu 2016. godine, nije imala restrikcije vode ni jedan jedini dan u poslednjih 6 ili 7 godina. Dakle, nešto što neko nije znao da uradi 16 godina ili ko zna koliko, mi smo uradili za 2 ili 3 meseca. Uradili smo nove bunare, po najhitnijem postupku prikopčali ih, građani opštine Inđije nisu imali, kao što sam rekao, ni minut restrikcije vode. Nastavili smo radove na fabrici vode, koju očekujemo da ćemo sada rešiti taj deo tehničkog prijema za taj elementarni deo. Naravno, ceo objekat još je bilo nemoguće staviti, jer
od 2008. možete zamisliti koliko je tu dokumenata prošlo, koliko se ne zna gde su, koliko je tu koje kakvih radova izvršeno kako ne treba i sve ostalo. Znači, zaista vadimo situaciju onako od početka do kraja kako je to potrebno se uradi, i uradili smo jednu veliku stvar. Evo, nadam se da ćemo do 15. maja konačno pustiti, kompletno smo završili vodovod prema Čortanovcima i naše naselje Čortanovci, odnosno selo, do 15. maja, ako budu bakteriološke hemijske analize u redu. Već smo dve radili, bile su u redu, sad puštamo treću, sutra treba da budu gotovi rezultati. Ako to sve bude u redu, sigurno će do 15. maja biti Čortanovci priključeni na vodovod. Dakle, možete zamisliti koliko su to krupne stvari i koliko su to značajne stvari za najnormalniji život u opštini. Znači, ne pričamo o tome da smo ispred Brisela, ispred Nice, ispred Kana, ispred, ne znam, Strasbura i koje kakvih gradova, kad pogledate onu Financial Times listu, a onda sa druge strane imate u centru opštine Čučevac, onda imate Čortanovce bez vode, onda imate fabriku vode koja ne radi, onda imate, sećate se, prošlu emisiju smo praktično polovinu posvetili sakrivanju rezultata vode upravo u tom vrtiću, kako je, ne daj Bože, ne bi oni imali politički... Sve je bilo zatvoreno za javnost, nije moglo ni izašli sa sjednica, nisu mogli da se čuju. Pa sam sad kod vas drugačija situacija. Pa kod nas je drugačija, evo, kad ste rekli zatvoreni za javnost, meni je odmah sinulo nešto. Opština Inđija je pre nekoliko meseci dobila nagradu i priznanje kao najtransparentnija opština u Srbiji. Dakle, kod nas na sajtu može da se... Kakva krajnost u odnosu na pre. Može se vidi svaki podatak, dakle, koliko se troši u opštinskoj upravi, javne preduzeće, koliko se troši goriva, kolike su plate, kolike su nagrade saveta, odbora, sve što postoji vezano za rad opštinske uprave, mi smo uspeli da dobijemo, i poverenik za informacije je od javnog značaja, gospodin Šabić, je to meni kao predsjedniku opštine uručio pre jedno 3-4 meseca. Tako da, još jedna velika stvar, i rekao sam to i tada, da svakako pričamo o industrijskim zonama, o putevima, vodovodu, kanalizaciji i svemu ostalom, ali ono što je jako važno i danas za investitore jeste da se zna da kada dođe tu da će dobiti tretman u skladu sa zakonom, da neće biti nikakvih zloupotreba, kao što je u Inđiji bio slučaj u prethodnom periodu, i zato smo izgubili veliki broj investitora. I nije mesto da ja pričam sada ovako javno o tome šta meni pojedini investitori kažu koji su otišli iz Inđije 2008. 9. ili 10. godine, ali se sve svodi na isto, na krajnju bahatost i neodgovornost tadašnjih funkcionera, odnosno ljudi koji su predstavljali opštinu. Ali, kažem, nekada mi bude jako žao što to građani ne mogu na licu mesta da čuju kako taj razgovor počinje da teče, jer kako bi ja znao da pitam investitora Italijana ili Šveđana koji se najavi kod mene, e, da li je vama neko iz prethodne garniture tražio neku vrstu benefita za sebe, da li u financijama, da li u nečem trećem, to bi bilo krajnje neozbiljno. Ali oni sami to počinju pričaju, i svi pričaju isto, samo se menjaju cifre. Tako da, nekad mi bude žao, ali gledamo napred i nadamo se da je to ostalo iza nas. Još jedno značajno obećanje je bilo to da ćete sprečiti uzurpaciju poljoprivrednog zemljišta, a dobili ste i podršku Ministarstva poljoprivrede za ruralni razvoj do, u 2017. godini, tako to... To će posebno biti pažnje posvećeno. Kada govorite o tome, znači, mislim da smo opština koja se u najvećoj meri izborila, možda sa Pančevom, izborila sa uzurpacijom poljoprivrednog zemljišta. Rešili smo da zaista ozbiljno u opštini Inđija se poštuje zakon, onako kako smo našim sugrađanima i obećali. I tu moram da pohvalim rad policijske stanice i svih zaposlenih u opštinskoj upravi, javnim preduzećima, bez kojih bilo koji deo da nije funkcionisao, mi to ne bi uspeli da uradimo. Mi smo skinuli useve sa preko 200 hektara uzurpiranog zemljišta, i to tako što smo noću, moji saradnici, moji prijatelji koji su, ajde, ovi što su bili, su uglavnom zaposleni u kabinetu predsednika opštine, noću su spavali na tim njivama i parcelama u kolima, kako neko ne bi došao preko noći, kao što su pokušavali da skine te useve i da na taj način ošteti i budžet Republike Srbije u celosti, dakle, i opštine i pokrajine i budžet same Republike Srbije. Dakle, ceo taj iznos nije išao uopšte niđi. Iznos od zakupa poljoprivrednog zemljišta i taj iznos koji se od skinutih useva kasnije naplaćuje po prodaji ide u odnosu 40% lokalna samouprava, odnosno opštine Inđija, 30% pokrajina, 30% Republika. Kada se to preračuna na budžet opštine Inđija, to sve što smo uradili iznosi negde oko 100,
120.000 evra da pripada opštini Inđije. Sa 120.000 evra vi možete da uradite komplet toalete u svim školama u opštini Inđije. Sa 120.000 evra možete da renovirate bilo koju učionicu, možete da kupite bilo kakva nastavna učila koja su neophodna po školama, možete da uradite milion stvari koje su neophodne. E, to je ono kako smo mi posmatrali i nije nam bilo bitno da li je to sad na budžetu 13 miliona evra opštine Inđija, da li je to stoji neka hiljada evra. Ne, svaki evro, ni jedan evro ne damo da ode nezakonito iz opštine Inđija i zato danas smo u situaciji da redovno izmirujemo sve svoje obaveze. Teškom mukom smo pregovarali, napravili neke dogovore. Mi imamo dugovanja i za prevoz u vlasti, evo juče je stiglo dugovanje iz 2015. godine, 5 miliona dinara prema vlasti. Pre neki dan smo imali situaciju da je već došlo izvršenje na vodovoj presudom iz 97. godine 120 miliona dinara. Imamo potraživanje Montere koja je gradila onu nesretnu halu koja je posebna tema na 350 miliona dinara plus kamat, pa znate li koji su to iznosi. Ali se borimo svaki dan sa time jer najlakše se predati, mi se nismo nikada predavali, nećemo pogotovo ni sada. Sad imamo i obavezu. Kao opozicija ti možeš da se predaš i kažeš neću dalje. Ali kada si dobio poverenje građana, ti moraš da se boriš do kraja i mi ćemo to tako sigurno i raditi. I ono što je jako pohvalno kada govorite o toj borbi je to što se bavite finansiranjem vantelesne oplodnje, to je ipak nešto novo u opštini. Mi smo imali mnogo revolucionarnih stvari u budžetu o kojih smo prvi put sami kreirali. Jedna od tih je svakako i finansiranje vantelesne oplodnje. Da li dakle, svako to može da dobije ili... Može svako, samo da je sa teritorije opštine Inđija. Znači, mi ograničeni smo bili na teritoriju opštine Inđija. Republika Srbija je finansirala prvi, drugi, treći pokušaj van telesne oplodnje. Međutim, limit starosti je bio 40 godina. Mi smo, da bi izašli našim sugrađanima u susret, podigli tu granicu na 44 godine i onda smo naveli da finansiramo i treći i četvrti pokušaj. Dakle, možda neko je imao dva pokušaja, navršio 41 godinu, ne može više kod Republike, mi smo omogućili da može iz sredstava opštine Inđija, znači da se finansira vantelesna oplodnja. Takođe, podelili smo 105 laptopova Vukovcima, nedavno podeljeno je 105 laptopova Vukovcima i tu smo obećali da ćemo krug i proširiti i proširili smo ga. Podeljeno je jedno 20-ak laptop računara još na istaknute sportiste, pre svega iz redova učenika koji su ostvarili zapažene rezultate i na učenike koji imaju zapažene rezultatima na republičkim i drugim takmičenjima, a nisu Vukovci. Jer smo sagledali da zaista ima zašto neko koje, imamo devojčicu koja je prvak sveta u hemiji, a nije Vukovci. Pa da li je normalno da ona ne bude zasluženo nagrađena od svoje opštine, mi smo smatrali da bi to bilo nepravedno i dakle nikad veći broj laptop računara nije podeljen, podelili smo 105. Budžet za poljoprivredu smo podigli za nekih 10 miliona dinara u odnosu na prethodnu godinu. Stotinu nekih novina je uvedeno, već smo pričali o subvenciju. Brinuću o socijalno ugroženim, to nismo rekli kategorijama posebno i kad smo već pomenuli vantelesnu oplodnju, moram da pomenem i da nezaposlene trudnice takođe dobijaju pomoć od vas. Tako je. Nezaposlene trudnice dobijaju pomoć, dakle, prva odluka koju sam potpisao kao predsednik opštine bila je da se naknada za prvorođeno dete podigne na teritoriji opštine Inđija sa 16 na 30 hiljada dinara fiksno, a sada novim budžetom je podignuto na 40 hiljada dinara. Dakle, stvarno se trudimo i na pravi način pokazujemo koliko je nama stalo do svega što se u opštini dešava i da to nije samo priča za kamere. Ovo što mi pričamo je lako proverljivo i tako najlakše neko ko, neću reći smo mi političari, mi smo neko ko živi u toj opštini, ko će tu i ostati da živi, svi se mi poznajemo. Da jedno govorimo pred kamerama, drugo ja ovo sada da izmišljam i da nisu ovo istinite činjenice, ja bi vrlo loše prošao sutra na ulici, u krajnjem slučaju na sledećim izborima. Ali ja sam vrlo miran i ponosan što iznosim isključivo ono što je već urađeno i mnogo mi je lakše da pričam o tome nego što sam pričao u nekim prvim mesecima kada još uvek ništa nisi mogao da uradiš i kada samo pričaš šta ćeš uraditi. Večeras smo manje više pričali isključivo o stvarima koje smo već uradili i to nam je stvarno veliko zadovoljstvo. Obećanjima koje su ispunjene, je li tako? Tako je. Ono što ima još mnogo toga da uradimo. Pričat ćemo mi opet, ima još od 2020. godine. Naravno. Ono što mene zanima, Inđiju sada čekaju izbori za članove Saveta mesnih zajednica 14. maja. E sad, koliko su ti izbori važni?
veoma su važne. Vidite, ne možemo mi koji smo u Inđiji da znamo bolje od nekoga koji živi u Maradiku, Čortanocima, Beški ili nekom trećem mestu šta je njima neophodno u selima. Mi smo u jednom od predizbornih obećanja i rekli da ćemo izjednačiti nivo života sela u gradu koliko god je to moguće, i mi u svakom selu Inđijske opštine smo u prethodnom periodu, prethodnih dva meseca, imali po jednu stvar urađenu, minimum jednu. Znači, da li je to trotoar, da li su to parking mesta, da li je to pešačka staza sa rasvetom, da li je to put, da li su to neke druge stvari, hiljadu stvari smo uradili. Zato smo imali sigurno takvu podršku veliku. Naravno, da kažem, evo, neka je našim radom bar 0,1% doprineo izbornom rezultatu i pobedi Aleksandra Vučića, mi smo ponosni i zadovoljni. Znači, a dali smo sve od sebe da pokažemo kako se odgovorno odnosimo prema svakom selu, i upravo to je ono predizborno obećanje koje smo rekli, da neće naši sugrađani u selima biti građani drugog reda. Planova imamo zaista mnogo za naša sela, znači pre svega tu govorim o industrijskoj zoni u Beški, koja je na prelazu između Beški i Krčeljina, koja treba poveže ceo taj deo, znači Čortanovce, Beško, Krčeljin, vezano za nova radna mesta, nalazi se direkt uz autoput, i ako se nalazimo na teritoriji Stare Pazove, mislim da mi moji dragi Pazovčani neće zameriti, ali ja kažem, kada sam to i obrazlagao, zašto bi Banovci uz autoput bili bolji od Beške, ajde da budemo makar u jednoj ravni, a Banovci već imaju, sve to tu. Banovci već imaju nekoliko privrednih objekata na autoputu, pa hajde da imamo i mi u Beške, eto, to je bila moja logika. Evo, ja za kraj samo moram da vas pitam, i to u Inđiji je gospodin Aleksandar Vučić dobio 64,21% glasova, tako Srbija je dobila novog predsjednika, i ja bih jedan vaš komentar, kako vi vidite Srbiju sada sa novim predsjednikom. Srbija je svakako vraćen ugled već i dobro je pozicionirano jednako, u svetu. Jednako snažnu, jednako ozbiljnu kao što je to bila i dok je Aleksandar Vučić bio premijer Republike Srbije. Kada govorimo o izbornom rezultatu na nivou cele Srbije, mislim da je on fantastičan. Danas u Evropi dobiti 55% glasova u prvom krugu, ajde da budemo realni i pokažite mi državu u kojoj se to desilo. Evo, gledamo svakodnevno izbore u svim državama i okruženju i zapadne Evrope, pa ni blizu ne može da se nađe takav rezultat. Što znači da je narod u Srbiji zaista prepoznao volju, energiju, želju za boljom i jačom Srbijom, i da je to definitivno Aleksandar Vučić zaslužio, ali ne tako što mu je palo s neba, nego zato što je radio 20 sati svaki dan, i zato što se borio protiv korupcije, protiv kriminala, zato što je sa svakim sugrađaninom da je bio u bilo kom selu ili gradu popričao, razgovarao, primio na razgovor, zato što je rešavao one, kako neko kaže, najmanje probleme, ali to su životni problemi naših sugrađana, i to ono sa čime se oni suočavaju. Mnogo je nekome važnije da li ima u nekoj školi rešen toalet, iako su nam se smejali zbog toga kad je premijer otvarao u nekoj školi renovirane toalete, i tu su se smejali, ali da, mi smo... Da, ali kad se bori protiv korupcije i kriminala, to niko ne pominja, ali zato kad se priča o WC-ima, uvek su to... Pa da, ali to su stvari, znači lako će naš neki sugrađanin iz nekog sela preživeti to da li postoji nekakva diplomatska aktivnost između Kanade i Francuske, ali kakav je to leto u toj školi, pa to svakog od nas pogađa, i to su životne stvari, to ljudi prepoznaju, i tako treba da se ophodimo, i siguran sam da ćemo tako svi, moje kolege i predsjednik Republike novi i novi premijer koji bude sa komplet ministrima i pokrajinskom vladom, sigurno ćemo raditi na istom kursu i raditi još brže i jače i bolje, sve u korist građana Republike Srbije. A i šta kažu u Puli, pošto ste redovo došli iz Pule za Srbiju, i kakvi su komentari naših prijatelja tamo? Hvala vam što ste postavili ovo pitanje. Dakle, opština Inđija, ja sam zaista ponosan što je baš opština Inđija bila opština partner 9. festivala srpske kulture u Istri. Oko 60 učesnika iz Inđije je boravilo u Puli puna 4 dana. Otvorili smo festival na najvišem nivou, dakle, bio je gradonačelnik Boris Miletić, bio je župan Istarske županije Walter Flego, bili su predstavnici ambasade Republike Srbije u Republici Hrvatskoj, dakle, konzuli i gospodin Maričić i gospodin Marijanović su bili prisutni non stop, dakle, predstavili smo srpsku kulturu i opštinu Inđije na najbolji mogući način, i toliko su oduševljeni da, ajde, možda neskromno reći ću, ali da je po njima ovo bio najbolji
najbolji festival. Vodili smo kulturno-umetničko društvo iz Indije Kucoko, bili su tamburaši naši i bili su naše pozorište Afrakcija, dakle sa glumcima koji su završili glumačku akademiju iz Indije. Dakle, zaista nam je bila velika čast da se dobri ambasadori. Da se predstavimo u Istri i siguran sam da smo napravili eto bar jedan mali plus između Republike Srbije, Srema, Vojvodine i Istre i Pule. Tako da biće nam zadovoljstvo. Naravno smo uputili najsrdačniji poziv da vrlo brzo mi dočekamo naše prijatelje iz Istre u Indiji, tako da se nadam da će do toga vrlo brzo doći. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije Komentar. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu. Hvala vam. I da napravite to gradilište do 2020. Hvala vama, bilo mi je veliko zadovoljstvo i naravno pričat ćemo i u buduće pa ćemo vidjeti. Imamo pravo da se takmičimo. Poštovani gledalci, hvala što ste večeras bili sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.